Vučka ili backspin je udarac koji muči mnoge početnike, ali i neke bolje igrače. U ovom videu ću objasniti osnovne elemente koje je potrebno da ispunite da bi uspeli da vratite kuglu. A ono što pričam generalno važe za sve udarce bez obzira na spin, tako da verujem da može da bude od koristi i iskusnijim igračima. Da bi se spin dobro preneo na kuglu, treba da se ispune sledeći uslovi. Da pogodite kuglu na pravo mesto, da prođete dovoljno kroz kuglu, da imate dobar tajming, i ostali podrazumevani uslovi. Često se dešava da ljudi ne pogode belu tamo gde oni misle da su pogodili, jer jednostavno pri poslednjem zamahu pomere štap. Na ovom videu ja nišanim dole, ali prilikom poslednjeg zamaha podignem štap i pogodim belu skoro po sredini. To je najčešći razlog zašto se kugla ne vrati. Ono što sam primetio kod mnogih, a generalno otežava pogađanje bele na željeno mesto, je to što drže štap previše daleko od bele prilikom nišanjenja. Ovde vidite kako ja prilikom nišanjenja dođem štapom na par milimetara od bele. A na YouTube-u sam našao snimak ovog momka koji prilikom nišanjenja drži štap na sigurno 2 cm od bele. Inače i ruka mu je previše blizu, ali to sad nije bitno. Najbolje je da isto ovako snimite svoj udarac i vidite koliko vam je štap daleko od bele prilikom nišanjenja i da li pogađate tamo gde ste zamislili ili vam se štap pomeri. Druga bitna stvar je prolazak kroz kuglu, to sam već spominjao, kod udarca sa dosta spina ili jakih udaraca kretanje štapa mora da bude duže. Štap treba da vratite do početka mosta i prođete kroz kuglu. To ćete najlakše da uvežbate tako što stavite kiks ispred i gledate da štap završi u njegovoj visini. Sad dolazimo do najtežeg dela, a to je tajming. Prilikom udarca štap se kreće odavde do ovde. Ovde štap na trenutak stoji u mestu i ne kreće se. Onda kreće da ubrzava, dostiže maksimalnu brzinu, usporava i zaustavlja se. To izgleda ovako nekako na grafiku. Spin će najbolje da se prenese ako štap udari belu u trenutku kada dostigne maksimalnu brzinu. Naravno to uopšte nije lako i ako se udarac desi malo pre ili posle te tačke, rezultat će isto biti dobar. Ali ako se desi mnogo pre ili posle, spin se neće preneti ili ćete da potkopate belu. Ono što meni pomaže da naštelujem tajming posle duže pauze u igranju je zadnja pauza. To znači da kada vratim štap nazad do mosta, ja napravim malu pauzu i tek onda krenem štapom unapred. I kod tog pokreta unapred, razmišljam kako treba da krenem lagano jer će štap tako ravnomerno da ubrzava. Naglim pokretom će štap ranije da dostigne maksimalnu brzinu i udarit će u belu prilikom usporavanja. Podrazumevani uslovi su da obavezno nakiksate štap pre udarca, da štap bude pod što manjim uglom u odnosu na 100 i da ne držite štap previše čvrsto. Probajte da primenite sve iz ovog videa i javite da li vam se udarac popravio.